za ovu godinu dobili račune za porez i to je nešto što je zakonski i što u ovoj godini ne može da se promeni. Može da se menja, eventualno za narednu godinu, zato je i obrazovana komisija. Očekivala sam da će Žarko biti moj kolega pošten i da kaže da sam ja sa njima imala sa njim i sa gospodinom Ivanovićem sastanak koji je trajao Bog me nešto oko 2 sata, gde smo se lepo ispričali i gde smo konstatovali da zbog epidemiološke situacije sa pandemijom koronavirusa odložimo ovaj prvi sastanak za neko bolje vreme. Oni su se sa tim složili.